Dobar dan, dobrodošli. Pa, da krenemo od vaše knjige, odnosno kada bi se upravo vaša knjiga pretočila negde u film, odnosno neki dokumentarni film, da, priče bi govorile same za sebe. Kakve su to priče? To su zapisi o onome što sam ja lično video. U nekim od tih događaja obreda sam i učestvovao tokom 40-godišnjeg novinarskog rada. Imao sam priliku, nekad slučajno, nekad sam tražio, trudio se da se nađem tamo, da prisustvujem magijskim obredima koji se izvode u Srbiji. Naravno, nisam svim tim obredima prisustvovao. Ono što sam video, što sam iskusio, što sam čuo, ja sam pretočio u priče koje su objavljene u ovoj knjizi. Knjiga je Srce crnog goluba, kao što smo i rekli, i svako ko verovatno samo počne čitanje neće moći tako lako da se zaustavi s obzirom na to da su slikovite, pa kao što kaže Miloš, verovatno pogodi da se od njih film napravi, ali evo da probamo bar pričom da objasnimo šta je ono što ste vi sve videli, čemu ste prisustvovali i zašto smo uopšte kao narod skloni tom magijskom onostranom. Pa, ajmo da krenemo od ovog poslednjeg vašeg pitanja. Mislim da nismo mi samo skloni onostranom, da je sklonost ka magiji vuče korene i još iz paganskog doba i da to ima veze sa nekim iskonskim ljudskim strahovima. Strah od smrti, verovanje u neke nadprirodne sile. Tako da mislim da toga ima svuda. To je jedno. Zašto? Kakve su priče? Pa priče su slikovite. Znate, svi ti obredi privlače pažnju. Ljudi nemaju priliku da sve to vide, nešto sa nekim obredima se upoznaju preko filmova, serija, literature, dokumentarnih filmova, a ja sam u ovom slučaju bio njihove oči i njihove uši. Sad da preletim, onda ako sam dobro razumio vaše pitanje, da preletim sadržaj, samo ono čega mogu sad da se setim. Recimo da sam prisustvovao bacanju crne magije. To je ta prva priča koja obrid je prilično jezovit. Možda je napravljen tako da izazove strah kod onog ko dođe, ali ima tu elemenata horora. Prisustvovao sam, to sam tražio i ja sam u nekim intervjuima govorio da je nalaženje vračare koja baca crnu magiju, dakle koja nanosi zlo nekom drugom po vašoj narudžbini, nalik na traženje plaćenog ubice. Dakle, treba da imate kontakt, jer ona radi nešto što na kraju krajeva nije ni zakonom dozvoljeno. Kako je i vama bilo, kako ste se vi osjećali da znate da prisustvujete nečemu takvom? Pa, ja sam novinar zaista dosta dugo, izveštavao sam i sa ratišta, tako da čovek vidi svašta. Nije mi bilo sve jedno, naravno. Nije bilo sve jedno. Je li bilo straha možda u nekom trenutku kada gledate kako to zapravo izgleda na delu? Nije to strah, ali ponese vas atmosfera. Evo, recimo, mogu da opišem to. Prisustvovao sam isterivanju đavola iz jedne devojke u jednom malom manastiru u zapadnoj Srbiji i tu sam uhvatio sebe kako sam, iako ja moram da naglasim, ne verujem u moć magije, ne verujem u rezultate tih magijskih pobjeda. Zato možda niste bili uplašeni da se našalim. Tu sam, recimo, jedan stari monah me upomenuo da ne gledam u oči tu devojku iz koje isteruje đavola, jer će đavo preći iz nje kroz moje oči u mene. E sad, naravno, kad ovako pričam na dnevnom svetlu, okružen kamerama... Ne deluje tako jezivo kao što je. Ne deluje to jezivo, sad čovjek bi se nasmejao. U tom trenutku ja ipak skrenem pogled zato što ne razmišljam, ali ponela atmosfera. Znači, ipak ste se uplašili čim niste pogledali. Uplaši se čovjek. Sasvim... Nisam se plašio, ali je bilo jezivo, mogu čak da kažem, gadno, otkopavanje, tu sam se slučajno našao, otkopavanje mrtvaca za kojeg su seljeni, njegovi suseljeni verovali da je vampir, da bi ga probali glogovim kocem. To je nešto što... Ceo postupak ste gledali? Da. Da. Popisao sam u knjizi proricanje sudbine iz plećke. Znate, to je stari običaj. Ljudi su iz životinja vraćali još u Rimu po letu ptica. Vraćali su, proricali sudbinu. Nama je ovo proricanje iz te plećke, zapravo iz kosti, ta veština proricanja došla iz Azije, od Turaka.
i postoje ljudi za koje se veruje da vrlo precizno to mogu da rade, da mogu uz ritual koji sam ja opisao u knjizi, da sad ne zadržavamo, da ne trošimo vreme na to, da mogu da proreknu recimo koliko će sledeće godine domaćin imati, ko će se iz kuće udati, ko će se razboleti, koliko će stoke imati, kako će napredovati kuća. I naravno, desilo se da sam ja prisustvovao trenutku kad je domaćinu, taj koji čita sudbinu iz plećke, prorekao smrt. U roku od 6 meseci to je bila, pa mislim, najblaže rečeno, vrlo neprijatna situacija. Prisustvovao sam... Jeste to, ste saznali možda informaciju, da li se to i dogodilo zaista ili ne? Jeste, ali nije poginuo samo on, poginuo je na poslu, nije poginuo samo on, tako da je pitanje koliko, ja zapravo ne znam koliko on ima pogrešnih prognoza, znate. Ovo se desilo da je tačno. A da li vas je nekada navelo ipak da poverujete u moć tih magijskih rituala i tih prognoza i proricanja kada čujete da se nešto zaista obistinilo? Pa ja sam se čuvao da ne verujem u to. Mm-hmm. Čuvao sam i insistirao sam da meni nikad ne proriču sudbinu. Razumem vas. Ali, pa za svaki slučaj. Da, isto bih ja postavila. Ali, bilo je još i smešnih stvari. Bilo je, recimo, desio sam se, ja sam godinama održavao kontakte sa vračarama, povremeno odlazio kod njih, povremeno sam pisao, stekao sam poverenje, tako da sam mogao, na kraju krajeva, zahvaljujući tome, ja sam i mogao da napišem ovakvu knjigu. I dešavalo se da uzmem 200 grama kafe i zapucam bez najave, samo dođem tamo. Popijem kafu, pitam šta ima novo, neka bude neka zanimljiva priča, da jednom zateknem kod vračare jednog ministra. Zapravo bio je ministar do nekoliko meseci pre toga, to se dešava posle 5. oktobra, jednog ministra koji je došao da mu vračara vrati potenciju. To je ozbiljan problem jednog ministra. To jeste ozbiljan problem. Jeste, ne samo za ministra, mada je ritual sam malo neozbiljan. On treba da se uz bajelice, između ostalog, opet kažem, sve sam to opisao. Verovatno je mnogo radio, politički bio angažovan, pa izgubio moć, ovu drugu. Ili je neko bacio čini na njega, ali sad zamislite jednog ministra koji se provlači kroz lanac, zaključan lanac, čiji su krajevi spojeni katancem, pa 9 puta pa izgovara neke bajelice i sve to, a onda se taj katanac ritualno seče motornom brusilicom i kad se to raskine, onda je kao on. Da li znao ono, da vi to posmatrate? Ne. Ja sam, sreli smo se posle. To izgleda tako što sam ja došao u dvorište, zatekao sina te vračare, pozdravio se, seo na klupu i čujem, oni naravno imaju ono što je usno rečeno vračarska etika, neće reći šta rade i kako rade, ali ja čujem da u jednom trenutku vračara poziva ovog mog domaćina i onda čujem motornu brusilicu i pošto znam kako se izvodi taj obred, znam da je to sad skidanje tečini za vraćanje potencije. E sad, posle toga iz te sobe izlazi ministar, mi se znamo, ja sam radio jedan ozbiljan intervju sa njim. On klimne glavom, ja klimnem glavom i dobro, kao nikom ništa. Jel vam ništa vam nije rekao da nemojte da ovo negde pišete, prenosite? Ne, on se pravi lud ili nije mogao da se snađe, u svakom slučaju ništa, ja nisam nikad nikome rekao njegovo ime. Jeste saznali posle možda od vračara, ili se vratila ta moć od koje se očekivalo da se vrati? Pravo da vam kažem, za njega sam zaboravio. Ali ovo je ilustracija zapravo tvrdnje da verovanje, i sad se vraćamo na ozbiljnije stvari, na ono vaše pitanje, otkud verovanje u magijsko kod nas, da verovanje u moć magije nije svojstveno samo ruralnim sredinama i nižim obrazovnim slojevima. Ja imam priču ovde o jednom članu Srpske akademije nauka koji je verovao da iz jedne starostavne knjige, to su one starostavne knjige iz narodnih pesama iz kojih se proriče budućnost, iz jedne takve knjige proriče budućnost. Dakle, verovanje u magijsko prisutno je svuda. Na svim nivoima. A što se Beograda tiče, što se tih ruralnih sredina tiče, vi imate ovde oglase na internetu za čitanje sudbine, samo tako.
Ali je pitanje da li su baš svi ti oglasi, svi ti ljudi koji nude verovatno rešenje nekog problema na taj način adekvatni da to i učeni urade. Vi ste svedočili, bili ste prisutni u radu nekih vračara koje su očigledno imale uspeha. Pitanje šta je adekvatno, ja zaista ne verujem. A kako oni objašnjavaju upravo te vračare, te žene i ti muškarci naravno koji to isto rade, kako objašnjavaju svoju moć, svoj dar, tu mogućnost da mogu da pomognu? Osnovna je podela na bele i crne vračare. Bele vračare, beli magovi, bele vračare zapravo bave se belom magijom. One tvrde da uz Božju pomoć čine dobro ljudima. Crne magije, crne vračare nanose štetu drugima. Nanose štetu drugima, ali oni u pomoć u tim svojim ritualima prizivaju đavola. Uz te neke opet slikovite rituale, raskrsnice, mesta gde se neko ubio i već kako to ide. Sad jedno banalno pitanje, da li, na izgled možda banalno, se i te osobe razlikuju da li su dobre ili loše? Odnosno, da li suštinski neko mora biti ubiti loš čovjek da bi mogao nekome da, makar iako je to, makar iako to nije realno, nanese zlo? Pa dobar čovjek. Ili želi da nanese? Dobar čovjek, ako neko nanosi zlo, nećemo ga nazvati dobrim čovjekom, tako da je. Tako da je odgovor jasan, jel tako? Odgovor je jasan. Da li ste onda vi plašili susreta sa takvim ljudima? Tim crnim? Pa nisam, ja sam se samo trudio da ih ne naljutim. Znači, ipak jeste. Dobro, simpatičan odgovor. Praktično je. Ali ono što je zanimljivo, recimo, te bele vračare su sa izvesnim ustezanjem pominjale te svoje, da uslovno kažem, crne koleginice. Znate, odbijale su da pričaju o njima i jednostavno tako. Da. Jasan je odgovor da oni koji nekome čini loše je loš čovek. Više sam htjela da pitam zbog ovih drugih, da li oni zaista misle, koje se nazivaju belim, odnosno dobrim vračarama, zaista misle da su tu da nekome pomognu, da imaju zaista tu neku vezu sa crkvom, iako to crkva, verujem, da nikada ne bi prihvatila. One nemaju veze sa crkvom, one imaju veze, one misle. One tvrde da imaju direktnu, da sad pojednostavim krajnje, da imaju direktnu vezu sa Bogom i sa svecima. Njihovo znanje se prenosi s kolena na koleno, obično sa ćerke, sa majke na ćerku, i bilo je slučajeva da su ćerke odbijale da nastave tu tradiciju. Kad sam se raspitivao zašto, neki su govorile da je to jako teško, drugo da je opasno. Postoji verovanje, ja uslovno govorim, dakle, govorim ono što ne veruju, ne kažem da je to tačno. Jasno. Postoji verovanje da ukoliko pogrešno izvedete neki obred, možete da naudite sebi. I neke mlađe, dakle, pogotovo ove nove generacije, jednostavno odbijaju da se u to upuštaju. Ali samo da vrlo kratko odgovorim na ovo vaše pitanje, postoje dve vrste tih belih vračara, uslovno rečeno. Jedni su pravi prevaranti. Jedni su prevaranti koji će vam, o njima kurir piše, recimo svaki treći dan telefonom iz Švedske ga pozovete, uplatite 300 evra, on će skinuti čin ili tako nešto. I postoje, takvih ima, to je, takvih ima dosta i većina je. Ali postoje osobe koje zaista veruju da mogu da je njihovo delovanje efikasno. Ali kako da upravo ti ljudi koji traže pomoć belih vračara budu sigurni da su ovi pravi? Jer moguće da neko iz inostranstva također može da radi i da vam pomogne i preko toga. Postavljate mi pitanje. Ne verujem da može neko da vam pomogne preko telefona. Znači, direktan susret, kontakt mora da postoji. Ili vi zapravo ne verujete uopšte? Ja nisam stručnjak. Ja nisam stručnjak za vračare. Ne verujem uopšte. Dakle, ne verujem uopšte u vračare. Ne mogu da kažem da neko može da pomogne, neko ne može. Ali vam je jasno da dovodite me u situaciju da za nekoga proglasim na neviđeno prevarantom. Dakle, potreban je oprez u svakom slučaju i ono što može da bude merilo, ako se uopšte vaši gledoci upuštaju to, kad im traže velike pare, to su prevaranti. Dakle, verovatno je preporuka možda najbolja. Ne vaša, nego preporuka nekih ljudi koji su verovatno imali iskustva sa nekim belim magom ili vračarom, a da se nešto pozitivno i dobro desilo, onda možemo da verujemo da to postoji kao tako. Oni koji vam traže pare su, oni koji traže pare su prevaranti. Ili da nekako budemo, da damo sebi za pravo pa da kažemo da vrlo treba biti oprezan,
ili nepoverljiv, ako smem ja to da izjavim prema tome, ali svi oni koji dalje misle da možda mogu da im nekako pomognu, neka je to... Neka se dobro raspitaju se dobro pre raspitaju, nego što nekome da. Povere poverenje. A vi kažete da to nema veze... poverenje i novac. Da nema veze ni sa obrazovanjem, ni sa nekim statusnim, odnosno nekim nivoima u društvu, hijerarhijski ili kako su pozicionirani, koliko toga znaju, koliko su emancipovani. Svi možemo nekad, kako kažu muka da natera, da probamo upravo neke ovakve usluge i sve to vi pišete u vašoj knjizi Srce crnog goluba, pa mnogo ste nam dali razloga da zaista bolje tu temu pročešemo i naravno čitamo vašu knjigu.